ljudi moji, imam malu sestru, nije sestru, nego od moje strine sestra, znate on ima kolicu, vidite ima jagodicu, vidite ima jagodicu, vidite samo, Zoveš kumu, zoveš njemu sestru, zoveš brata, ja sam Možda me više popet, Ma ne ti da zoveš, pametni telefon. Ti treba onda... koliko puta da ozovem, predluče me zvala. Znaš šta je bio problem? ima male nogice, Ne, vidiš šta je ima bilo? mala, Zove me njena od kuma sestra. I kaže mi ovako, kumu ne mogu da dođem, upravo je bilo snajka. Ma i te Kažem, dobro kumo, ako mi možda kaže, kumo, ako ti problem stvari, ja niko će da vam kaže. Kumo, najte te na vode, i zbog nas isti moji kumovi i njihovi, kaže, bratu koji je 7.000 evra pored. Kako bre, ti kad meni kuma juče reka da to. Ja sam napravila problem. Opet za vidi tu, nek Lukovu prosi što ja pričam tako. Vidi, da ti ja kažem ovako, nemoj da me shvataš pogrešno. Kad budeš završao ovo sve, ko će ti nikada, ja? Ma mi ovako nema popet problem. Bolje, brate, ti nemoj da imaš ima nikakav kontakt.